podršku pokrajinske vlade. Dakle, ja sam bila i zamolila da nas finansijski podrže, jer nismo imali u planu ovaj susret i sastanak i dolazak, tako da ovaj, eto, i odatle vas puno pozdravljaju i koliko mogu, oni će, ja verujem, u neko buduće vreme isto pomagati. Ugyancsak a tartományi kormány támogatását is élvezzük, és onnan sok üdvözletet küldenek ide, valamint a jövőben lehetséges, hogy támogatni is fogják a közös projektumokat. Mladi ljudi koji su bili ovde, a sad su otišli na Dunav, oni pripadaju kulturno-umetničkom društvu Bratstvo. To je jedno od najstarijih folklornih udruženja kod nas na prostoru Subotice. A fiatalokat most a Dunára mentek kirándulni, ők a Bratstvo Művelődés Egyesület tagja, és ez az egyesület az egyik legrégebb ilyen jellegű. I oni pripadaju jednoj od bunjevačkih institucija koja sarađuje zajedno sa nama i mi pokušavamo da im pomognemo koliko preko projekata, financijskih, pomoći i tako dalje, a onda zajedno nastupamo kad je potreba za takvom vrstom programa. Obraz koji izmenje stološan enit ukladih popunje vas nemzeti tanača, ali što tanač minden danakben tukja kulturnjom ili naš jeleg šajtiti od zedješletet. Ono što bih htjela da kažem i što je očigledno vrlo vidljivo jeste da granica koja postoji između nas u smislu te administrativne granice ima svoj dan. Treba da krenemo puno ranije da bismo stigli, vi ne znate kada dolazimo, teško se razumemo po pitanju jezika. Határa mi Magyarország és Szerbia között van, fizikailag a határa gondolunk, nagy hátrányt jelent, ugye korábban el kell indulnunk, nehézkes az elhivatás. Ali ono što treba da znate jeste da uvek mislimo na vas i da vas nikad nećemo ostaviti. De tudniuk kell, hogy mindig gondolunk magukra és soha nem fogunk elfelejteni az itteni társainkat. E sad, kad su u pitanju izdanja, dakle ona koja mi imamo u Republici Srbiji, ja bih mogla reći, mi smo ovde samo malo doneli ono što je vezano za osnovnu školu i za predavanje bunjevačkog, sad već i jezika, dakle više nemamo govor, nego imamo standardizovan jezik od prošle godine. I doneli smo samo nekoliko izdanja, na trgu će biti nekih 10-12 najaktuelnijih naslova koje imamo trenutno. Kerek ostao beszélgetés olyan kiadványokat hoztunk, amelyet az általános iskolában használnak, és ma már nem bunjevác beszéd, hanem bunjevác nyelvként van egy ismert az iskolában. Mislim da bi nam bilo potrebno otprilike od polovina ove sale kad bi stavili sva izdanja koja imamo i koja su nastala od 90. ili 2000. godina, koja su vezana za bunjevce ili su na bunjevačkom napisane. Hogy bemutassunk minden olyan kiadványt, amely a bunjevácokról szól, vagy bunjevác nyelven íródott, ahhoz szükség lenne ennek a teremnek szinte a felére. A ipak, život bunjevaca u Republici Srbiji nije baš tako jednostavan, iz razloga što u Republici Srbiji ima 23 priznate nacionalne manjine. A bunjevacok élete Szerbiában nem annyira egyszerű, ugyanis 23 nemzeti kisebbség van hivatalosan is nyilvántartva. Od kojih svega nekoliko ima koje nemaju drugu matičnu državu osim Srbije, između ostalog to smo i mi. Ezek közül kevés olyan nemzeti kisebbség van, amelynek nincs saját hazája a nyomországa, egyik ilyen nemzet a bunyavác. To znači, de imamo polovinu budžeta u odnosu na ostale. Ez annyit jelent, hogy fele akkora költségvetésünk, mint a többi nemzeti kisebbségnek. Polovinu podrške. Fele annyi támogatást kapunk. I polovinu razumevanje. És fele annyi megértést. Ali, evo vidite, došli smo i po ovoj proćini, rekli su da ćemo možda čekati 10 sati na granici, mi bi čekali da dođemo do vas. Meg volt a lehetősége annak, hogy a határon akár 10 órát is várakozzunk, mi kiváltuk volna ezt. Dakle, drago nam je da smo danas ovde i volela bi kad bi ovaj kratak i razgovor i jedan sto koji smo ovako neformalno zamislili, kad bi on bio početak jednog dugog puta da bunjevcima pomognemo u Mađarskoj onoliko koliko je to u našoj moći i da se prosto bunjevački duh ne zatroga, čini mi se da to nije značaj. A mai napot arra szeretnék használni, hogy a támogatásunkról biztosítsuk Önöket, mert célunk az, hogy itt is éltessük a bunjevác kultúrát, és hiszünk abban, hogy nem fog kivalni. Ono što je jako primetno jeste i jasno, jeste da bunjevački koji pripada slovenskoj grupi jezika,
nije sličan mađarskoj, mađarskom jeziku koji pripada ugrofinskom jeziku, pa samim tim uopšte nisu razumljivi jedan drugom. Time je vašim Bunjevcima puno teže da nauče taj jezik. Mi velo Bunjevac njelos o slavnja nekresko, to si ti bit Magyarországon, o Magyarul beszélnek, még nehezebb megtanulni a Bunjevac nyelvet, mint a Bunjevac Szerbiában történik, ahol Szerbiában. Zato smo mi na jednom isto sličnom ovakvom sastanku koji smo imali u Baji početkom maja, došli do zaključka da bi neka izdanja trebalo napisati dvojezično u smislu bunjevačkog i mađarskog, kako bi bilo svima razumljivo. Májusban egy hasonló összejövetelen vettünk részt itt Baján, ahol arról beszéltünk, hogy a kiadványainkat két nyelven, magyarul és bunyevácról kellene kiadni, hogy egyszerűbben érthető legyen az itteni bunyevácoknak is. Bio je kod nas u Subotici gospodin Ikotić. Mi smo tu počeli da razgovaramo oko toga šta je to što bi vama bilo interesantno, zanimljivo. Mi smo predložili da se bunjevačke bajke, narodne priče prevedu na mađarski i da isto tako postoji izdanje na bunjevačkom, pa da sa tim počnemo. Sad očekujemo njegov odgovor. Igo tu cura, Szabadkán arról beszéltünk, hogy érdekes lehetne a bunjevác meséket, még történeteket lefordítani magyarra. Most várjuk az ő válaszát ezzel kapcsolatban. I gospodinu Ikutiću smo dali jedan veliki broj fundusa knjiga koji je on odneo u bunjevačku čitaonicu, pa se nadam da je to tamo i da se može videti. Ikutiću u rednog omenjišegu jedan kojnjel terišvita o bunjevacu, ovošu terembe i šta tam je neposnan presi. Sa koleginicom Katicom već sam počela da razgovaram, dakle kako izgleda nastava na bunjevačkom u Republici Srbiji. Katica vam je beseljetan ovo, hoć bunjevan niski o bunjevacnja vokta. Dakle, sva bunjevačka deca pohađaju većinsku nastavu, nastava je na srpskom jeziku. Zato bunjevačke rekek se tamo u školama. Ali imaju mogućnost da izaberu maternji jezik i ukoliko izaberu taj predmet kao fakultativni, onda ga pohađaju dva puta nedeljno. De válaszol, hogy a bunyevác nyelvet, mint anya nyelvet, és ebben az esetben hetente kétszer ta deca sa svojim učiteljima, učitelje biramo iz tih škola odakle su se deca opredelila da uče bunjevački i one su, uglavnom su to nastavnice i učiteljice, mada imamo nekoliko kolega, dakle oni su poreklom bunjevci i onda sami ti i znaju bunjevački jezik. Akik ezeket az órákat tartják, többnyire mint bunjevác nemzetiségűek, tehát beszélik is a nyelvet, postoje nastavni planovi i programi putem kojih rade i predaju predavači. Tanter alapján adják elő a bunjevác nyelvet az iskolában. I ti su planovi i programi odobreni od ministarstva prosvete. És ezeket a terveket az oktatási minisztérium is támogatja. I ministarstvo prosvete i plaća te predavače. És valójában az oktatási minisztérium finanszírozza és ezeknek a tanároknak a fizetését. Odobreni su nam planovi i programi za srednju školu i očekujemo da ćemo konačno valjda naredne školske godine imati prve đake u srednjoj školi. Elfogadták a terveinket a középiskolákra is, és reméljük, hogy a következő tanévtől már a középiskolai diákok is tanulhatnak bunjevác nyelven. I započeli smo razgovore sa Filozofskim fakultetom u Novom Sadu da se otvori lektorat na bunjevačkom. Elkezdtük a tárgyalásokat az Újvidéki Bölcsészettudományi Karral, arról, hogy ott is nyissanak egy tanszéket, amely a bunjevác nyelvet fogja tanítani. Dakle, ukoliko bismo uspeli da osnujemo jedan takav lektorat, interesovanje bunjevaca iz Mađarske da uče taj jezik i da ga pohađaju, bio bi jedna vrsta projekta ili saradnje između Evropske unije i Srbije za koju bi fakultet bio izuzetno zainteresovan. Dakle, tu u tom delu biste vi nama više bili od pomoći nego što nismo mi bili sami sebi. Već nekoliko godina pokušaji postaju međusobne saradnje, međutim pojavili su se razne ličnosti sa kojima smo mogli i nastaviti saradnju, a ima koje su, nažalost, iz razno raznih razloga se povukli ili su otišli na neku drugu stranu. To je jedna stvar. Druga stvar je što je problem jezičke prirode, znači tu je jedna, tako da kaže, barijera između nas, što oni se vraćaju svojim korenima. Oni u mladosti su
divanili bunjevački, međutim, vremenom oni su to zaboravili. I sada po svaku cenu hoće da uče i da ovladaju bunjevačkim jezikom na ovim prostorima, i samim tim što Bunjevci ovde još nisu priznati kao nacionalna manjina, i njih to stalno kopka i žele da dođu do te pozicije da budu i priznata kao nacionalna manjina. Da bi to mogli da postignu, potrebno je nekoliko predradnji da se uradi, a prva predradnja je da ovladaju jezikom, drugo da imaju nešto od pisanih udžbenika, da imaju nekih odelenja predškolskih, školskih, da negde se nešto dešava vezano za jezik, za kulturu, običaje i naravno pisanu rič. E, jedan od tih okruglih stolova je održan u maju mesecu, ovaj je sad već drugi okrugli sto, gde oni daju svoje predloge, mišljenje, sugestije kako i na koji način možemo da ostvarimo tu saradnju. Oni su se dosetili i organizovali su udruženje Vera Špal. To je udruženje koje okuplja nekoliko sitnih udruženja, da preko kojeg oni mogu da učestvuju na konkursima kod mađarskih institucija kulture, obrazovanja i tako dalje. I na osnovu toga oni kroz te projekte provlače upravo potrebu angažovanja oko bunjevačkog jezika i oko izdanja i kulturnih dešavanja Bunjevaca. Jedno od takvih kulturnih dešavanja je ova poseta danas u Baji, gde ćemo, tako da kažem, prezentovati deo svoje kulture kroz folklor, pesmu, igru i međusobne razgovore. Ovde su sada pomenute nekoliko stvari koje su jako bitne i važne. Oni mole za pomoć u učilima na dvojezično. Znači da im audiovizuelna sredstva komunikacije damo gde postoje dvojezično napisano, da oni mogu da ovladaju. Drugo, traže, ako je ikako moguće, da im se dostavljaju bunjevačke novine i sva bunjevačka izdanja u biblioteku, što je izvodljivo, i na kraju vrlo rado ćemo to uraditi. Znači, tu je interesantan Tandrčak, onda Bocko, tu je rič bunjevačke matice i naš bilten i tako dalje. Znači, sve je to ono što možemo bez mnogo sredstava, samo uz dobro volje, i naravno otvoriti prostor za međusobnu komunikaciju, da li preko Vibera, da li preko mailova, ostvariti kontakte da se mogu i neke reportaže naše preneti, pa da oni emituju ovde preko svojih medija, i obrnuto sve što se kod njih dešava, da mi možemo kod nas da isto tako prezentujemo. Sve su to, tako da kažem, početni pionirski koraci, i mi ćemo sada u dogovoru sa donošenjem odluka na Nacionalnom savetu napraviti strategiju kako i na koji način, jer ovo je put sa kojim mi na osnovu sada kulturnih dešavanja možemo otvoriti prostor za međudržavnu saradnju kod međunarodnih projekata Europske unije, kod IPA programa, gde možemo možda doći do značajnih i boljih, važnijih i većih projekata, gde će se malo doprineti jačanju kako udruženja u Republici Srbiji, tako i bunjevačkih udruženja u Republici Mađarske. Ja sam optimista u ovom smislu, vidim da postoji veliki broj obrazovanih ljudi koji su došli, da tako kažem, malo u godine, gde nostalgija za jezikom, maternjim jezikom je prisutna, i to treba u pozitivnom pravcu iskoristiti, i ja verujem da ćemo nakon godinu dana moći da kažemo da smo napravili jedan dobar korak napred. Bajako rabbi polgármestereként már volt részem szabadkai és a szabadka környéki bunyevácokkal való kapcsolatokban. Nagyon érénken emlékszem arra, hogy Kassa József egykori szabadkai polgármester úrral több projekt előkészítésében is részt vettünk, és úgy tűnt, hogy Szabadkával egy élénkebb kapcsolat fog kialakulni. Ennek egyik eleme volt a Szeged-Szabadka Bácsalmás-Baja vasútvonal újraélesztésére való törekvés. Egy másik fontos lépés volt, amikor a homokhátság víz problémái, talajvíz problémái miatt a szabadkai környéki gazdák hasonló problémáival próbáltuk megegyeztetni a program bizonyos elemeit, de voltak olyan előzményei is ennek a kapcsolatnak, amikor a bajai könyvtárban
Bunyevács beszélgetések címmel, szabadkai szervezőkkel, a szabadkai katolikus plébánosra emlékszem, de más szabadkai szereplői is, résztvevői is voltak ezeknek a beszélgetéseknek, több alkalommal is a Bunyevác identitás különböző elemeit, a kultúra lehetőségeit próbálták meg úgy bemutatni, amely az itteni bunyevácok számára is egyfajta megerősítést jelenthetett. Úgy gondolom, hogy ez talán folytatása lehet annak, hogy a korábbi ilyen kezdeményezések valamilyen folytatásra találjanak. Azt gondolom, hogy nagy türelemmel, de segítő módon kell azt a szándékot segíteni Baján és Baja környékén is, hogy a bunyevácok identitásuk megőrzése érdekében megtalálhassák a maguk lehetőségeit. És úgy gondolom, hogy ebben egy helyi önkormányzatnak, mondjuk például a bajai önkormányzatnak az lehet a dolga, hogy egyfajta közvetítőként és segítőként próbáljon meg az összes lehetséges szereplő között kapcsolatot és megegyezésre való törekvés kialakítását lehetővé tenni. Hát erről most én nem nyilatkoznék, hiszen nálunk egy választási időszak van, és nem akarok itt választási kampányt tartani, ettől tartózkodnék. Azt hiszem, hogy egyetlen önkormányzat sem teheti meg azt, hogy egy a területén és a környékén jelentős számban jelenlévő népcsoport törekvései ne venné komolyan. Figyelemmel kell ezekre lenni, a lehetőségek szerint segíteni kell, és azt hiszem, meg kell találni azokat a beszélgetési, találkozási lehetőségeket, ahol őszintén lehet beszélni azokról, hogy mik a szándékok, ezek a törekvések mely elemében iktathatók be, például az oktatási rendszerbe, a kulturális intézmények munkájába, és hol lehet olyan kapcsolatokat találni, ahol a városban, a város környékén lévő többi népcsoporttal való békés és egymást erősítő együttélésre lehet törekedni. Thank you.
čini mi se da od svih poseta koje smo imali našim Bunjevcima u Mađarskoj, ovo je jedna od najlepših i svakako najplodnija u smislu dalje dogovora šta je ono što bi mi zajedno mogli raditi s obzirom na razne prepreke koje imamo. Dakle, nije mala prepreka činjenica da Bunjevci u Mađarskoj nisu priznati, ali ono kao što ste i pomenili, dakle, ajde ako ne može biti zvanična nastava, u svakom slučaju može biti sekcija pri školama koje su zainteresovane i da ima zainteresovane dice. A to je onda prilika i mogućnost da onda sa jedne strane raste zainteresovanost dice, a sa druge strane da nam pruža mogućnost i vrijeme da vidimo na koji način to može da se zvaniči. Razgovarali smo i o mogućnosti, odnosno potrebi da budemo u nekom bližem kontaktu, češće da se viđamo, jer to je otprilike kvartalno, najčešće, i to su česti susreti, ako je tako, ili dva put godišnje, što se ispostavilo da je jako malo. Dakle, vrijeme izlaska Bunjevačkih novina je da redmisečno, bila bi prilika da mi donesemo štampu ode, da se dogovorimo o nekim daljim koracima i tako. I to je jedan od prilika da se vidimo, da se dogovaramo, i ti susreti bi se zvali Bunjevački divani. Također postoji ideja da se osim tih sastanaka, odnosno kad se donesu novine, da se organizuje neka nastava na Bunjevačkom za one starije koji su kao dica znali Bunjevački. Znači, to bi prilike bilo buđenje pasivnog znanja, što u principu ne bi bilo teško, jer neki put provest mjesec dana u jednoj jezičkoj sredini sasvim je dovoljno da se sitite jezika. Šta je ono što bi još mogla istaknuti ovde? Bunjevci iz Mađarske bi nama mogli pomoći u sljedećoj stvari. Deluje pomalo čudno, ali je tako. Dakle, ukoliko bi smo mi nastupili ispred Filozofskog fakulteta u Novom Sadu gdje tražimo lektorat na Bunjevačkom, kad bi kazali da iz jedne evropske zemlje, odnosno zemlje Evropske unije, da postoje ljudi koji su zainteresovani da uče bunjevački, taj bi proces išao sigurno mnogo brže i lakše, samim činjenicom da bi to moglo biti organizovano pod raznim evropskim projektima s jedne strane, i sa druge predložili smo, s obzirom da mi nemamo neke uslove u Srbiji, dakle da nemamo kamp gdje bi mogla doći dica koja su iz bunjevačke porodice ili bunjevačke sredina, zapravo da dođe do razmine đaka. Ona dica koja uče bunjevački u Subotici i okolini i ona dica koja su ode 5 dana tamo i 5 dana ovamo, bilo bi od velike koristi. Zašto da ne i naša dica da nauče mađarski, jel? Jezik, svaki jezik plus veliki je dobitak u smislu znanja i veština u ostalom. Tako da, čini mi se da smo na dobrom putu konačno, dakle dugi niz godina pokušavamo što god da uradimo, ali za sve je potrebno vrijeme i mudrost i zrilost. I čini mi se da se to sad evo ovdje sve skupilo, dakle ovo je jedan multietnički dan, ali će biti, čini mi se, sa fundamentom bunjevačkih igara, običaja i svega ostalog, mi ovdje prikazujemo Dužijancu. Važno je da kažem da u ovom svemu imamo podršku i pokrajinske vlade i pokrajinskih sekretarijata, tako da smo naravno puno lakše i došli i obezbedili o sve. Pa dopunit ću samo toliko da su 3 puta probali. Ta 3 puta nisu imali jezik koji smo mi umeđu vremena uspjeli da odradimo. Na novom popisu stanovništva sve je moguće. Dakle, ono što se vidi jeste tamo gdje je društvena klima i politička taka da se Bunjevci podržavaju, svakako da bi bilo više od 1200. Jedan neformalni podatak izbaja da je maltene 80% bunjevačkog stanovništva koje se iz razno raznih razloga tako ne izjašnjava. Kad bi bilo malo toplijeg i povoljnijeg vitra, ja vjerujem da bi puno njih se ipak opredelilo za svoje korene. Tako da, šta sad da kažem, da osim tog da lično očekivam da će tog toplog i boljeg vitra doći u nekoj perspektivi, važno je samo da uvijek ima oni koji će to tražiti i koji će to čekati. Na našoj zastavi postoje 3 zvezdice i mnogi su me pitali zašto 3. 3 bunjevačka grada, Subotica, Sombor i Baja, dakle prilikom doseljavanja Bunjevaca na ove prostore, Baja je nekad bilo, ne baš 100%, ali u velikom broju je bio bunjevački grad. Nadalje od Baje pa sve do Budima prostirili su se Bunjevci, mi smo svojevremeno imali čak i fakultete. Evo, danas tražimo lektorat i mi nekog moramo ubeđivati da bi to dobro bilo za nas. A imali smo svoje vremeno fakultete i s naše pridavače, naravno to je tamo početak 18. vika, ali nije da nikad nije bilo. Dakle,
neki istorijski tragovi su nažalost obrisani, neki nisu, ali tu smo i da ih se sićamo i da naučimo naravno. Tu je Gražalković palata, tu je jedna od Bunjevačkih ulica. Koliko ja znam, tu se još uvijek drži i misa na Bunjevačkom, koja je zadužbina nekog od naših velikih Bunjevaca i očigledno bogati. Pa tako, misu na Bunjevačkom imamo tamo gdje je maltene niko ne moli, a u Subotici gdje bi volili i ko zna koliko bi njih došlo na Bunjevački, eto to nemamo. Neke stvari, kazala sam baš danas na našem sastanku i poslije tog kad sam razmišljala, koliko god da smo mi relativno slabi u Republike Srbije u odnosu na neke druge nacionalne manjine, naravno da jesmo, i koliko god da oni imaju problema ovdje što nisu priznati kao nacionalna manjina, zajedno opet činimo jedan tim i možemo više. Jó napot kívánok, szeretettel köszöntök minden kedves vendéget a mai rendezvényünkön, és a mai rendezvényünk célja tulajdonképpen a délvidéki kultúrák megismertetése, pontosabban a Bunyevácok határok nélkül című rendezvény kapcsán meghívtuk a szerbiai Bunyevác Nemzeti Tanácsnak a vezetőségét, illetve ennek a csapatnak, illetve a Kudrácló művészegyüttesnek a csoportját, és hadd mutassam be itt a vendégeinket, a Bunyevác szerbeknek a vezetője, Szuzanna Kujoncsics Osztoics, nem tudom, itt van. Bravo. És a Branko Pokorni, szintén a Bunyevác Nemzeti Tanácsnak a vezetőségi tagja, Bajmokról jött, és röviden megálltak a csoporttal együtt, hogy bemutassák itt többünknek ezt a bizonyos duzsiánce, ami a bunyevácoknak a nemzeti jelképét képezi itt a sátor alatt, és hogyha Branko úr elmondan egy pár szóval a történetét ennek a duzsiáncenek, vagy az egész lényeget, mert nem mindegyikünk ismerik. Košti van a Čeljadi grada Baje. Primite iskrene pozdrave iz od Bunjevaca iz Srbije. Drago nam je. Srbija bol, üdvözöljük a Bunyevác csoportot, akik itt megjelentek Baján, és nagyon nagy szívvel örülünk, és köszönjük, hogy eljöttek ide közénk. Čast nam je da ovde, kod vas, u ovom lepom gradu, predstavimo naš nacionalni praznik, Dan Duzsiánce. Nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttek, és őnekik ez nagyon nagy ünnep, ez tulajdonképpen az új kenyérnek az ünnepe, és nagyon kellemes, jó érzést kívánok mindenkinek. Na kratko, na ovom štandu ispred nás možete videti simbole Duzsiánce. Duzsiánca nije vezana samo za ovu povorku, za igru i pismu. Duzsiánca je počela onog momenta kada je žito posejano. Ez a Duzsiánca tulajdonképpen, az új kenyér ünnepe, amikor a buzát learassák, tisztet örlönek előle, és ez a bizonyos buzából sütik az első új kenyeret, ami nagyon kellemes mindenki. Köszönöm. 24. marta, kada je na Markov dan žito
posvećeno, od onda počinju pripreme upravo za ovaj današnji dan. Március 24, amikor Márk napján megszentelik a búzát, és akkor kezdődik el a búza. Zatim na Petrov, kada se prvi otkos žita napravi, tada se vrši ručno košenje žita, što smo i ove godine uradili. Kézzel a búza a vitet bedomazzák a búzalicket, és kézzel gyúrják össze, hogy jelentik, kelető tálakba, és posle uspešno obavljene žetve napravljeni su venci razne krune, između ostalog vidite najlepšu krunu koja se podnosi povodom dana Dužijance predsjednici Nacionalnog saveta Bunjevačke nacionalne manjine u Subotici. S obzirom da je počela kiša, mi nastavljamo sa povorkom u parku i želimo da vam kratkim programom uveličavamo i vašem gradu proslavu Dana Dužijance. Živeli! Thank you.
Most műsorát látták, nagyszerű volt, köszönjük szépen! Thank you.
Valószínűleg ott vannak, hogy ki a...